koji je smisao starozavetnih prinosa, darova i žrtava? Ovako, prva crkva, pradrevna crkva, nisu imali žrtve. To su bili divni ljudi. Kakva žrtva, kako ubijanje životinja. Sledeća crkva, drevna crkva, nisu imali žrtve. Daleko bilo. Žrtve su počeo prvi da vrši žrtve Ever. Ever je, ovako, Noj je imao sina Sima, a Sim je imao sina Arfaksada, a Arfaksad je imao Saleta, a Sale je imao Evera. Ali to nisu ljudi, to je sve, znači, prenosno značenje, to su crkve. Ali Ever, ajde sad da uslovno da pričamo, sa Everom je počelo prinošenje žrtava. Zato što se ljudi izvitoperili. To je deo drevne crkve. I sad drevna crkva se izvitoperuje, nije više kako valja i počinju da se žrtve prinose Bogu i dolazi do idolopoklonstva i svačega. Znači, kako se to kaže, korupcija. Duhovna korupcija. Vi znate da su Jevreji, kad ih je Bog izveo iz Egipta, a oni su, kad je Mojsije otišao na planinu da primi 10 zapovesti, oni su otvorili, napravili zlatno tele i počeli da žrtvuju životinje. Znači, Jevreji su imali već, oni su žrtvovali, oni su bili takve vere da su koristili žrtve za bogosluženje. Ever, od njega je nastala reč Eber ili Heber ili Hevrej, hebrejski ili jevrejski. Znači, hebrejski. Hebreji su nastali od Evera. A znači, tako, to je slična reč i tako se malo promenila kasnije, ali sa Everom počinju Hebreji. A Jevreji su deo toga, te crkve hebrejske. Sada, ajde da vam nešto, umjesto ajde da vam kažem, znači, to nije mogao Gospod da ukine kod tih naroda, jer oni su tako odrasli, od malih nogu, da treba da se žrtvuje, jer to je bila korupcija duhovna. I onda kad ih je Gospod uzeo iz Egipta, on nije mogao da im zabrani, jer Gospod nikad, kad je neko odrastao s nečim, onda Bog to ne lomi. On to samo savija kasnije, ali ne lomi. Zato im je Gospod dozvolio, žrtve su bili dopust Božji, a ne volja Božja. Gospod kaže, neću vaše žrtve, gade mi se vaše žrtve, ne trebaju meni žrtve, meni treba poslušnost, meni treba da slušate me, da budete dobri, da slušate moje zapovesti, a ne da mi prinosite bikove i ovce i jarce. Znači, to ništa nije bila Božja volja, nego je to bilo Božje prilagođenje jednom narodu koji je posrnuo puno, ali Gospod je obećao da će izbaviti i izbavio ih je, a oni su bili idolopoklonici. I odmah su pokazali, čim je Mojsije otišao na planinu, oni odmah napravili zlatno tele. Veliki idolopoklonici. Znači, žrtve su dopuštene i tolerisane. Ajde sada, i normalno da Gospod je ukinuo te žrtve, kad je došao na zemlju, on je ukinuo. Razbacao Jevreje svuda po celom svetu i ukinuo sve teo bogosluženje, bogoštovanje na taj način. To je sve prestalo. Tako to više nema. Tako da Bog dozvolio i onda na kraju ipak ukinuo. Ajde da vam pročitam nešto u vezi toga iz ove jedne knjige. Zove se Nebeske tajne 3. tom. Juče sam čitao iz nje,
pa ću i danas. Sad ću da vam nešto pročitam u vezi tih žrtava. Ovako, to je malo duža tačka, znači moram to da pročitam. Evo ovako, jednu stranicu, i po otprilike da vam pročitam. Znači, čitam vam iz broja 2180, 2180, iz paragrafa 2180, to je paragraf, jedan od paragrafa u 3. knjizi nebeskih tajni, jer paragrafi idu od 1. knjige do 12. knjige, ima mnogo paragrafa. Znači, podelili smo nebeske tajne sve na paragrafe. Ovo vam je paragraf 2180. Ako samo da vam pročitam, da vam objasnim te žrtve. Pa imam još vremena. Aron načini oltar pred teletom i povika Aron i reče: sutra je praznik Gospodu i sutradan rano ustavši prinesoše žrtve paljenice i žrtve zahvalne. I posjeda narod i jedoše i piše. A poslije ustaše da se igraju. To je znači u knjigi Izlaska 32. glava 5. i 6. stih. Možete da pročitate to, ovo je citat iz Biblije. Ovo se radilo dok je Mojsije bio na Sinajskoj gori, a to znači pre nego li im je data zapovest za oltar i žrtve. Znači oni su to radili pre nego što im je Bog dao takve stvari. Oni su to radili sami od sebe, a Gospod je kasnije to samo dopustio. Zapovest je data zato što je idolopokloničko bogosluženje već postojalo među njima, kao među neznabošcima, pa se oni nisu mogli odvojiti od ovakvog bogosluženja, jer su smatrali da je to glavna sveta stvar i zato što Gospod nikad ne lomi ono što je već unutra usađeno i od detinjstva. Vidite kako je Gospod nežan. Ukorenjeno kao sveto, detetu rečeno da je to sveto i ono podignuto na taj način. Osim kad je suprotno samom redu, osim baš neke stvari kao kad su prinosili svoju rođenu decu, zamislite, i to su radili, nego on to savija, posebno ako su to u decu usadili njihovi očevi, te se tako ukorenilo. Baš je to bio slučaj. To je bio razlog što su žrtve ustanovljene na način o kojem čitamo u Mojsijevim knjigama. Da Jehova nije odobravao žrtve, nego da su one samo bile dopuštene i tolerisane iz razloga koji je naveden, vidi se iz proroka kao kod Jeremije. Ovako, sad ja citiram Jeremiju. Ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraeljev: žrtve svoje paljenice sastavite s prinosima svojim i jedite meso. Jer ne govorih ocima vašim, niti im zapovedih, kad ih izvedoh iz zemlje misirske, egipatske, za žrtve paljenice, ni za prinose. Znači, nije im to Gospod naredio, nego im ovo zapovedih govoreći: slušajte glas moj i bit ću vam Bog i vi ćete biti narod moj. Idite svijem putevima koje vam zapovijedi da bi vam dobro bilo. Ima ovdje i jekavski svašta. To je sramota. Ja sam jednom pre 2 godine tražio u Beogradu, a Sveto pismo na jekavskom nisam mogao da nađem. Sve na jekavština. Pa dobro, i jekavski je isto srpski, ali vidite šta se radi protiv Srba. Srbi nisu imali Bibliju na svome ekavskom narečju. To je, pa znači, borba protiv Srba je na svakom nivou, pa i na tom. Evo ja čitam sad, na ijekavskom napisanom. Nemam ja ništa protiv ijekavskog, ali Srbi u Srbiji govore ekavski i trebali bi da imaju Bibliju na svom jeziku, pravom, onom koji oni najbolje razumiju i koji im je najlakši. Ali eto, ajde, to je samo mala primedba. I kod Davida nalazimo da je ovo Gospod rekao:
žrtve i darove nećeš. Ovo David govori Gospodu. Ti si mi uši otvorio, znači da shvati, uši otvorio, znači razumevanje moje otvorio. Žrtve paljenice i koja se za greh prinosi ne tražiš. Hoću činiti volju tvoju, Bože moj, i zakon je tvoj meni u srcu. Psalam 40. stih 6 i 8. Vidite kako je to lepo rekao, to je David razumio. Ma nije David razumio lično, nego to Sveti Duh kroz njega govori. Ne traži Bog žrtve paljenice, nego da činiš volju njegovu. Opet kod Davida, jer žrtve nećeš. Ja bih je prinio za žrtve paljenice, ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen duh. A srca skrušena i poništena, ponizena valjda, ne odbacuješ Bože. To je ovaj Psalam 51. stih 16. Znači, vidite šta je? To je pravi prinos Bogu. Skromnost, skrušenost, poniženje pred Bogom. Poniznost, nije poniženje, poniznost. To su najbolje žrtve pred Bogom. A ne jarci i ovnovi i bikovi. A Bog je pristao na to jer je taj narod bio toliko spoljašan. Toliko je bio ogrezao, toliko je bio idolopoklonički, da je on, dozvolio im da to rade i onda im napisao i kako to da rade kad već rade. Onda im je dao pravi način kako se to radi i koja životinja predstavlja šta. Ali to nije bila njegova prvobitna želja. Kao što Gospod kaže za razvod, on je dao Jevrejima, ako hoćeš da se razvedeš, daj svojoj ženi knjigu razvodnu i razvedi se. Ne možeš da se razvedeš bez knjige razvodne. Ali nije to bila ideja. Gospodnja ideja nije bilo da razvoda ikad bude. Ideja je bila da brak traje do kraja života i posle i na nebesima, a ne razvod. Ali Bog se prilagođava ljudskoj grešnosti. Tako se Bog prilagodio jevrejskoj grešnosti kad im je dao te žrtve o kojem ti sada pitaš, Stevane. Ajde još malo i neću da se ne zadržim mnogo. 1,5 sat je. Moram da završim. Nijedan program neću da pređe 2 sata. Kaže ponovo, ne treba mi uzimati teleta iz doma tvojega, ni jarića iz torova tvojih. Prinesi Bogu hvalu na žrtvu. Znači dođi i zahvali se Bogu. To je prava žrtva Bogu, a ne telad. I izvršuj višnjemu zavjete svoje. Drži reč, ono što si obećao Gospodu, drži reč, to je žrtva prava. Kod Osije, piše ovako, Osija je prorok, ovako kaže, traži milost, a ne žrtve. Znanje o Bogu više nego žrtve ognjene. Žrtve paljenice, znate da su radili. Znači, Gospod je rekao, traži milost, da budete milostivi, a ne žrtve. Ali eto, žrtve pristo iz tolerancije svoje. Samuilo je rekao Saulu, zar su mile Gospoda žrtve paljenice i prinosi kao kad se sluša glas njegov. Kad slušaš glas Boži, to je prava stvar, to je žrtva tvoja, a ne bik. Gle, poslušnost je bolja od žrtve i pokornost je bolja od pretiline ovnujske. Pa normalno. Pokornost Gospodu. I kod... preskačem. Ne, dosta sam. Imate ideju da to je bilo samo dopuštenje Božije, nije bila Božja volja. Ne trebaju Bogu žrtve, ali to narodima je trebalo, koji su tako samo znali da izraze neko bogoštovanje.
Otuda se vidi da žrtve nisu bile naređene, već dopuštene, osim toga da su se u žrtvama gledale samo unutrašnje stvari, da je primano ono što je unutrašnje, a ne ono što je spoljašnje. Zbog toga ih je Gospod ukinuo, kao što je predkazao Danilo ovim rečima. I utvrdit će zavjet s mnogima za nedelju dana, a u polovinu nedelje ukinut će žrtvu i prinos. Dobro, to je prorok Danilo predskazao da će žrtve biti ukinute. Tu sada možda ne razumete sve ove reči, a šta kaže prorok Danilo u glavi 9. stih 27. Znači, prorokovano je da će žrtve biti ukinute i bili su ukinute kad je Gospod došao na ovaj svet. I to sam završio. To je bilo 21. pitanje.